kakvom zakonu ti pričaš? U našoj situaciji to ništa ne menja. Ovaj film je kao osnovu uzeo jedan istorijski događaj, a to je taj desant na Slatinu od strane ruskih specijalnih snaga. A oko njega mi smo ispleli priču koja je koja je u stvari u potpunosti vođena našom slobodom da tumačimo taj događaj i da nas on inspiriše. Igram lik Fadilja, pripadnika vojne policije na Kosovu 1999. godine, čoveka koji je muslimanske veroispovesti, ali je odrastao na srpskoj teritoriji, među Srbima radi za srpsku policiju i prosto u tim ratnim okolnostima je u jednom momentu se našao u situaciji da je označen kao izdajica i sa albanske i sa srpske strane od određenih ljudi, pa u jednom momentu i od svog najboljeg prijatelja koji je Srbin. Ja igram Jasnu, medicinsku sestru koja dolazi na Kosovo i da dobrovoljno pomogne ljudima u ratu, međutim ona ne očekuje šta će tamo da se dogodi. Ona je devojka jedna iz Beograda, što isto onako, ona takođe nije spremna na sve to bila, koliko ni ja ne bi bila spremna. Tako da je sve to za nju se događa prvi put i ona negde u toj cijeloj užasnoj situaciji, u njoj se bude najveće ljudske vrline. Ona se brine o najslabijima i ne misli o sebi i vrlo itekako je tu za druge. Važna tema koja je tom linijom mogu junaka u odnosu sa junakom Fadilja koja je priča Aleksandar Gavričić je bila i jedan pokazatelj kakvi odnosi prijateljski mogu da postoje između srpskog i albanskog naroda, to jest kako su ljudski odnosi izvan politike, nacije. Jer nije poenta ovde da se prikaže bilo koji narod, da se označi kao loša ili zao, a ovaj drugi kao dobar, već prosto uvek imate te neke grupe ljudi koji huškaju narod i koji prave jaz između narodа. Наша цель – захват аэропорта Слатина. Берем и держим позиции до прихода миротворцев. Vi ste nezakonito ušli u našu teritoriju. Negde sam shvatio da je to jedan moment u istoriji koji je važan i za srpsku stranu, isto koliko i za rusku. I predložio sam da se naša producentska kompanija Arhangel Studija, koju vodimo Mira Draginić i ja, da se uključi kao koproducent. Pa za mene ovo kao glumca bio jedan veliki profesionalni izazov. Pre svega ja nikada nisam učestvovao u tako jednom raskošnom filmu što se tiče produkcije i zaista sam bio jako uzbuđen da snimam scene koje su ove akcione scene gde se koristi oružje, gde sam trčao kroz livadu kada oko mene sve eksplodira i to je baš bilo inspirativno. Все, они начали. Ovaj film od mene je zahtevao jedan veliki raspon emocija koji negde mi kao glumci bi trebalo da imamo, nevezano za to. Ja nemam tu neki lik o kome sam trebala mnogo da učim ili čitam iz neke knjige, da se inspirišem nečim s polja. Ovo je neki lik koji se stvara iznutra. Čuvaj sebe.